Pozdrav svima ljudi, ja This Gamer ovdje, znači sad sam baš htio da postavim zadnju epizodu igrice Cut the Rope-a, ali kad sam video da na mom kanalu ima 200 pregleda, znači, ne znam, hvala na pažnji mog kanala, meni je tih 200 pregleda, znači 200 ljudi su vidjeli moj kanal, znači to je odlično. Sam pogledao to, znači, juče, ne, ja sam se zato obradovao, jer sam juče još sam ušao, kad sam postao klip, imao sam 184, znači ja sam dobio 16 pregleda za jedan, možda i nije ceo jedan dan, ajde da kažem pola dana, ja sam ušao oko 10 sati da vidim uveče i eto, znači, teo sam samo, ovo će biti neki kratak klip, minut, 2, eventualno 3 minuta, da vam se zahvalim. Epizod 4, ovo će prvo da izađe i onda posle toga Cut the Rope epizod 5 i onda mi vi pišite u komentarima koju igricu da snimam ako želite. Naravno, ja ću reći da ili ne, da li ta igrica može se snima ili ne može da se snima, bar kod mene. I da, šta sam još htio da kažem, da ću snimati Puppet Soccer, snimat ću možda Puppet Soccer Jam, tu možete da igrate turnire i da da kupujete igrače kao Chris Rollo, ali to je u stvari Cristiano Ronaldo i Neymar. Dobro, nebitno ima i legendi, da, nebitno sad, ja sam teo samo se zahvalim, znači puno vam hvala na ovih 200 pregleda kanala, za mene je to nešto puno, jer ja sam počeo, kad sam počeo snimam, ovo je pre 9 meseci, to sam postavio samo tako, znači pre 3 tjedna, to jest pre 3 nedelje sam ja postavio moj klip, za 3 nedelje 200 ljudi vidjelo moj kanal i eto, to bih želeo da vam se zahvalim. Znači nisu subovi u pitanju, već tačno 200 pregleda, znači to je u pitanju. Hvala vam i lajkujte se i subscribeujte se na moj kanal i pozdrav sljedećeg klipa i uživajte.